udruženje, prvi osnovni cilj udruženja je zaštita prava, pomoć i podrška osobama sa autizmom i njihovim porodicama i podizanje svesti društva. To je jedan od najbitnijih u stvari najbitnijih ciljeva rada udruženja i za zadnjih dve godine, nešto malo više od dve godine. Inače, Niško udruženje je veoma staro, ima veoma dugo radi, još od 98. godine kao sekcija republičkog udruženja, pa je onda zadnjih 5-6 godina stalo sa radom, znači ljudi više nisu mogli da to vode. Pa sam eto ja sa grupom roditelja se rešio na taj korak da pomognem svom detetu, onda i ostalima. Udružili smo se i reaktivirali to udruženje, tako da funkcionišemo zadnjih par godina veoma teško, ali smo dosta toga postigli i u gradu Nišu smo vrlo glasni i zastupljeni u javnosti i građani grada Niša, sve strukture, počeo od gradskih vlasti do škola, su sve više i više upoznate, sarađujemo s njima, upoznate s tim problemom i ima pomaka u svemu.